I dobrodošli još jedan snimak, ljudi, ja sam Nexen i vi gledate još jednu epizodu Stranded Deep. Nastavljamo gdje stali prethodne epizodi, to jest kada smo se vratili sa onog tamo jednog nepoznatog ostrva na naše ostrvo, sa onog onde zapravo, vidite i plažu sad, mislim da se sad zapravo vidi plaža bolje odavde jer je ostrvo učitano, na tamo druga ostrva mislim da nisu kao učitana pa to na tu foru funkcioniše. Dosta bliže zapravo deluje nego što ovako na prvi pogled izgleda i zaista izgleda da smo gladni i povređeni. Mislim da od napada Aikule mi ono kao gubimo sad health ili nešto. Uopšte nisam siguran. Kao što vidite imamo dosta više krvi ono po sebi. Sad ne znam da li postoji način da se napravi zavoj ili da jednostavno pojedemo skuvanu hranu ili šta već. Sad ćemo i pokušati to da uradimo. To jest da napravimo hranu. Za početak bi valjalo da napravimo znači campfire. Evo ga campfire. Stavit ću ga ovako recimo tu. I sad druga stvar koju treba da se napravi jeste, treba nam 6 kamena. Znači imamo 1, sam sekunda ostavimo ovaj štapić ovamo na mesto. 1, 2, evo ga, 3, 4, ok, evo ga, 5 i 6. I čak imamo još kamena ako zatreba za druge neke stvari. Evo ga, fire pit. I sad, da bi napravili ono gdje možemo da pečemo hranu, ovo će samo po sebi duže da traje. Sada bi mogli napraviti ono što peče hranu, treba nam 3 štapića. Znači, evo ga, 1 štapić, 2 štapić, gdje je 3 štapić? Treći štapić, nema trećeg štapića. Morat ćemo da cepamo drvo. Sekirče, gdje nam je neko drvce da ga cepamo, neko manje možda drvo. Volio bih da mogu da posadim drvo u ovoj igrici, jer polako ostasmo bez drveta. Da, to je problem, morat ćemo da odemo po drvo nekad na drugo ostrvo, jer eto... Jedna stvar koju bih ja volio u ovoj igri jeste da su ostrva malo veća. Mislim, ostrva jesu ovako, deluju kao taman, ali zaista veoma brzo prođete kroz sve materijale. Stvarno bi bilo dobro da su ostrva malo veća. Inače, ako ovo gledate, a očekivali ste Minecraft ili nešto, izvinite, pošto stvarno nismo imali vremena ovih dana, pošto škola i sve različita smena i to, nemamo baš vremena, snimamo Minecraft sad, pa će sad... Odmah za neki vikend ili možda ovih dana posle škole ćemo uhvatiti vreme da snimimo dosta Minecrafta pa da imam da izbacujem. U međuvremenu ide ovo, naravno nije ovo zamenilo Minecraft, bit će Minecrafta još dosta, ali za sad ide ovo umjesto Minecrafta dok ne budemo snimili još Minecrafta. Sada pretvorimo ovo u dosta štapića. Iako nam ne treba toliko mnogo štapića, čisto da imam. Dobro, da vidimo sad, sad ne tako, mislim da mi čak treba čekić za ovo. Zapravo ne treba mi čekić, nego, ok, šta kaže ovdje, da, treba mi jedan ovaj lashing, zato ne može, treba mi lashing, ajde da imamo ovaj, juka drvce nam je poraslo kao što vidite. Evo ga, jedan lashing doleće. I fire spit, tako. I sad ovdje možemo da pečemo hranu. Da li ovo sunce zalazi ili... Gdje je sunce? Ovdje iza oblaka? Aha, zašla za oblak. Ja gledam šta se dešava zapravo iza oblaka. To je mnogo cool. Kao što vidite, oblaci su zapravo pravi oblaci. Zapravo kreću se. Evo, uporedite u odnosu na ovamo drvo. Sad kad bi ja stavio ovako i ubrzo snimak, vidjeli bi oblake kako se zapravo pomeraju. Kako stojimo sa glađu? Zapravo mogli bi nešto da jedemo. I za početak... ćemo da skupimo koju odrastu krabu. Pitam se da li krabe beskonačno dolaze ili imamo ograničen broj čak i kraba, to bi bilo malo bez veze. Šta kažeš sa basic campfire? Ne to, nisam to hteo. Nego sam hteo... Aha, evo ga. Ok, znači ovako stavimo jedan od ovih, imam trenutno 2,
i zapalimo to i to će da ispeče ovu krabu. Umeđu vremenu ću malo da sredim ovaj nered ovde, to jest da napravim još veći nered. Tako, ima šta piće, ima i svega svačega svuda okolo. Šta je sljedeća stvar što nam treba? Da, treba nam dosta još drveta. Ajde dok se peče ta kraba da skupim još drveta. Da vidim prvo šta nam treba ovde. Imamo ovamo levo od mene na laptopu sve. Znači, foundation imamo, to je 8 šta piće. Onda treba foundation pa jedan stick. Ok, hajde da pokušamo to. Foundation plus jedan stick. Da bi se dobilo nešto. Što ja nisam siguran šta. Aha, evo ga, support. E sad, support ide ovako tu. Aha, okej, kapiram kako ovo ide. Treba nam još štapića. Još tri štapića, da budemo precizni za ovu minimalnu ovde. Treba će nam još jedan foundation. Inače, zove me drug. Sad čekajte, čisto da se javim drugu. Vjerojatno pita kada idemo u školu. E, Nikola, reci. Evo, ništa, snimam Stranded Deep. Da, da. Mislim da nemam prečas danas. Imaš li ti prečas? Da. Mama ti je rekla iz Kragujevca da imaš kečap. Kečap, ne, kečap, kečap. Prečas. Pa im... zar nije to ono što ti je profesorka hemije rekla? Sjećaš se ono što u 11 sati treba da dođeš? To je u petak, pa ne znam onda. Pa onda... Pa tvoja mama je nešto pomešala, onda ne verujem da... Da imaš prečas. Pa, ako misliš da treba ti idi u školu. Vidimo se u školi onda, hajde. Pa ja ne mogu ranije baš da idem danas, tako da ono. Ajde, ne, ajde. Ništa onda, vidimo se u školi. Ajde, ćao Niko. A Nikola drugi iz škole pita da li ima prečas on, pošto nije siguran. Ovaj, pa ide ranije. Idem obično ja s njim ranije kad ima prečas, ali danas ne mogu baš, jer imam posla, treba da snimam. Ok, mislim da napravim još jedan foundation da ga spojim sa ovim. Mislim da to tako ide. I sad bih rekao da je ovo spremno. A možda ipak nije bilo spremno. Da li je ovo spremno? Po čemu vidim da je... Aha, vidite ova ovde kraba, cooked crab piše. Ovo ovde krabu mogu da pojedem. I ona mi je napunila koliko hangara. Ok, nije mi napunila mnogo hangara, ali u redu je. Ništa, ja popijem ja onu vodu. Gde mi je voda dok mi se nije pokvarila voda? Evo je voda ovde, samo da pokušam da nanišanim tačnu vodu. Daj mi vodu. Ću da popijem vodu. Kako sad izgleda? Ok, mislim da čak još vode imamo tu. Što se tiče hrane... Ili ovo opet sunce? Aha, sunce je tu, dobro. Što se tiče hrane, poješću još jednu krabu kad tad... stvarno ne znam šta radim za zavoj. Ako jednostavno umremo... Ono, šta da radim, ne znam. Pošto ovdje mi ne piše... Kako da... Napravim zavoj. Jednostavno bih morao da probam sam nešto, vidjet ću. Mogu li da napravim foundation od ovoga? Ok, mogu napravim foundation. I hajde sa druge strane zapravo da ga sklopimo tako tu. I onda da dovučem još štapića jednostavno. Gde su mi štapići? Ok, imam ovih, imam ovdje nekog štapića. Ok, support. I onda ove štapiće još. Zapravo... Campfire... Ok, slučajno sam skinuo krabu. Al pečena je kraba, pa mogu da je pojedem. Ne znam šta mi je bilo sa onom drugom krabom. Aha, evo je ovde.
stavit ću nju da se peče. Kako izgledamo sada, hrana u redu, hrana je u redu, mada ja mislim da mi gubimo konstantno health. Doduše nisam 100% siguran u vezi toga. Morat ću to neka provjerim jer ako umremo, jebi ga. Ajde ja sačuvam onda igru ovdje za svaki slučaj kad smo već napravili ovoliko. E sad, da li da za početak, ajde za početak neću da širim. Živit ću tamo ako nekad budem hteo. Da im šta mi treba za zid. Za zid mi treba foundation stick, 4 stika i dve ove palme. Znači, treba mi još 4 stika. Ajde onda ovo i trebaju mi koliko palmi? 2 palme, dobro. Palmina lista, tačnije. Što nije toliko loše. Mada, nisam siguran kako da održavam ovu vatru ovdje. Da li jednostavno uzmem štapić i stavim na vatru? Sad ću to da pokušam. Volio bih da mi kaže koliko zapravo vatre... Aha, okej, kapiram. Vidite dole. Vidite dole kao broj štapića. E, tako, to je već u redu. Mada ovdje mi treba... Koliko mi štapića treba ovdje? Treba mi 4 stika. Pa da prebacimo sve stikove što imamo ovdje. To je 2. Evo ga, 1 ovdje. To je 3. I treba nam još 1, ali ovo je samo za jedan zid. A nama će trebati više zidova, tako da to možda bude problematično, ali možda i neće biti, sad ćemo vidjeti. Mislim da nema više stikova, tako da ćemo da cepamo još drveta. Ima ovdje lashing jedan, vidite, levo ovamo, nisam ga primetio, tako da možemo njega da iskoristimo za nešto. I moram da se setim, znači da održavam vatru da gori, jer ako se vatra izgasi, bit ćemo u malom problemu. Ok, hajde da pokupim ovo i da pojedem. Umeđu vremenu da upecam još koji ovaj... Još koju krabu i da stavim da se peče. Kako izgledamo? Dobri smo za sad, samo... Za sad izgleda ne troši se health. Mada bilo bi problematično kad bi počeo da se troši, vidjet ćemo šta će biti. Ok, treba mi 2 palmina lista. Ok, sad uzmemo čekić i kažemo zid. E sad, kako natjerati zid da stane onda gdje vi želite da stane? Ok, tako, znači samo hajde stavimo sa ove strane zid. Za početak, evo ga. Eto, ljudi, imamo naš prvi zid. Vidjeli ste, dosta materijala traži zid, samo. Što je problematično, ali eto, šta da radimo. To je za sad poenta igrice, da se malo igramo. Mislim da mi kraba još nije pečena, ne bih rekao. Pada li mrak? Ok, imamo još vremena u ovoj epizodi. Za sve i svašta, ajde iscepamo i ovo. Znači, trebaju mi 4 štapića. Imam još 4 štapića bez problema i palmini listovi. Da naprimo još zidova. Bar potrošimo sav ovaj materijal što imamo ovuda. Nam ono ne stoji ovamo. Ovaj, da uzmemo 2 palmina lista. Ovo mi trenutno ne treba ovdje. I da vidimo gdje ćemo stavimo zid. Hajde da stavimo zid. E da vidimo dakle bih više volao da mi bude prilaz u ovo. Sa ove ili sa ove strane bih više volao da bude prilaz. Ok, šta se dešava? Aha, dobro. Da vidimo, znači bacimo ta 2 palmina lista tu, bacimo 4 ova štapića. I dajmo čekić, kažemo zid. Tako, ovdje će mi bude kao ulaz. Ova dva će budu zatvorena i ovdje će bude izlaz koji mogu ja dalje da širim po želji. Tako da će to da ostane na tome. Kraba mislim da je pečena. Da stavimo da se peče druga kraba. Sad ću da stavimo ovdje nek se peče i da ubacimo još koji štapić na vatru. Ovaj, samo trenutno nemam nijedan štapić da stavim na vatru. Hajde da požurim onda da cepamo drvo. Zašto ne mogu cepam ovo drveće? Isti đavo valjda. Gledajte koliko drvo, ja ne mogu da ga iskoristim. Ok, evo jedna palma ovdje. Bukvalno se svodi sad na to, ću morati da idem na drugo ostrovo samo zbog drveta.
što je prilično ako neobično, ali eto. Ako ište, imam uvek kokos da jedemo. Sviđa mi se inače kraftovanje u igrici, veoma je nekako, nije pretjerano komplikovano, prosto je i onako lepo, vidite lepo šta radite, sviđa mi se što morate staviti sve na pod, pa onda da kraftujete, nemate ono kao crafting many, na primjer u forestu imate crafting many, što nije loša stvar, ali po meni ovo dosta lepše ovako. Okej. Znači, kao što rekao, izvinite što nema Minecrafta možda ovih dana, a više izlazi ovo, ne znači ja sam presto igrao Minecraft, nego samo nismo imali vremena mi da snimimo Minecraft, tako da eto. Ajde ova tri šta pića da dodam na vatru, tako. Da vidimo, ovdje će mi trebati zid. Tako, dodam dosta ovih šta pića ovuda. Mislim da smo dobri sad sa šta pićima, ali nam treba ovih palminih listova. Imam li ja još? Ok, imam dosta ovih palminih listova i gotova je i ova kraba. Jesmo li gladni? A dobro, možemo pojedemo ovu krabu. Stavimo drugu ovu da ide. Kako sad stojimo? Sad smo dobri, nismo ni žedni ni gladni. Da bacimo ove palmine listove tu. Čekić, zid. Gdje smo rekli ovaj zid? Ovaj zid smo rekli vjerovatno ovdje. Evo ga, opet još jedan zid. I ovaj zid ću da stavim tu. Eto, napravili smo zidove. Za ovo imamo dva ova prilaza sa obe strane i sad ćemo da pokušamo napravimo krov. Za krov nisam siguran šta mi treba. Za krov mi treba, znači, jedan foundation, jedan četiri stike, četiri palmina ova djavola. Ok, znači četiri stike i četiri ove palmice mi trebaju za to. Hajde pokušamo to da uradimo pre kraja ove epizode. Koliko imam palminih listova? Ako mislim nema ni jedan. Hajde da cepamo, onda napravimo ovdje palminih listova još. Četiri palmina lista i šta još, četiri šta pića. Ok, ovih palmini listova, imamo četiri palmina lista. Ne znam koliko šta pića imamo, ok, ovoga je jedan stik. Ima li ovdje još jedan stik? Nema ni jedan stik više. Morat ćemo skupimo još. Aj, sad ću uništim cijelo ovo ovdje drvo, skupim sve ove palmine listove i šta piće. Morat ću koji štapić da ubacim do duše u vatru da se ne izgasi vatra, pošto nam služi da peče hranu. Vajda će imati dovoljno za sve. Polako, pa ostali smo bez svega na ovom ostrvu ovdje. Ali dobro, dobro smo se snašli, s obzirom da sam slučajno pogodio koje je moje ostrvo malo pre kad sam jurio lajku, ali ovo je baš prošlo dobro. Mislim, ono malo pre, to je vama bilo u prethodnoj epizodi. Kako vatra izgleda, ajde da dodamo jedan štapić bar. A ovdje da vidim, znači četiri štapića i četiri palmina lista. I dobijete krov. Krov ću da stavim prvi, tu. Šta ovdje trenutno sad ima ispred mene? Nema ništa. Imam četiri palmina lista koja mi trebaju i trebaju mi još četiri štapića. Kako izgleda ovo? Da li mi je se ispekla kraba? Da li je ovo pečena kraba? Jeste, hajde pojedem. Stavim drugu krabu da se peče, nađem neku veću malo. Tako. Ajde, nek se peče ova kraba. Dok vidimo, da nisam žedan. Nisam žedan, dobro je. Ovo ovdje palma, jeste palma. Hajde ovu palmu ovdje da cepamo. Iako je noć. Boga mi, samo što nismo završili ovu epizodu, ali mislim da mi treba još jedan samo krović, pa ćemo da ga napravimo brzo. I sljedeću epizodu nastavljamo uskoro dalje. Sljedeću epizodu ću, danas sam snimio tri epizode, tako mislim je to dosta za sad, sutra ću snimim još tri. Neću čak ni celo ovo drvo da iscepam, samo znači ovo ovdje da dobijem još četiri šta pića, završimo sa ovim. Znam, i stepenice možete da pravite, tako da ću i to u sljedećoj epizodi već da pokušam. Ok, ubacimo šta piće i kažemo krov. Evo ga, krov. Tako, ljudi. Eto, naša prva kućica koja je trenutno otvorena, nema još stepenice ovdje.
Ovo ovdje sam ostavio otvoreno zato što možda planiram da se proširim još malo ovamo. Čisto imamo malo veću kao kućicu. Ali eto ljudi, imamo našu prvu kućicu. Sad ću legnem da spavam, samo vidim kako stojim sa hranom. Nek se ovo zapravo peče i onako će da nas padne i hunger i žeđ do ujutru. Da li nam daje sad da spavamo? Ne, ne možemo još da spavamo. Tako, to će biti to za ovu epizodu, ljudi. Hvala puno što ste gledali ovaj snimak. Vi ostavite like, komentarišite, subscribeite, shareujte i sve ostalo kao do sada. I evo, možemo da spavamo, da vidimo lepo ujutro kako nam izgleda kućica. Nekom sljedećem update-u ćemo možda moći da spavamo. Ok, ne znam zašto spavamo ovako malo. Da li je to... A, kad spavamo napuni nam se health. Eto ljudi, rešili smo i tu misteriju. Znači, ne treba nam nikakav lek, ništa, nego samo spavamo. Doduše, ne znam zašto smo se probudili ovako rano, vidite, u 2. Ujutro spavali smo veoma malo. Ali nema veze, ovdje ću ja završiti moju epizodu. Ili možda čak da spavam ponovo. Da li će da mi dozvoli ponovo da spavam? Hoće. Tako, odlično. Koliko je trenutno sati? Sati je 6 ujutru i gladni smo dosta. Pojedem odmah nešto dok ne krenem da crkavam od gladi. I da sačuvamo igru i da gasimo epizodu. Ubacim još jednu krabicu ovdje i popijem flašicu vode. Tako. Dosta za početak. Hvala puno što ste gledali ovo. Ostavite like, komentarite, subscribe, share, sve ostalo kao sada. Ja sam Nexen i do sljedećeg puta. Sayonara.